Pozdrav svima. Evo da se javim posle nekog vremena, pošto videli ste da se nisam javio, nisam snimao ništa i tako dalje. Nisam sedao bez veze, nisam gubio vreme, nego sam evo radio sa njima. Ali o tome ću malo kasnije da pričam. Ono što sam htio da kažem, da ja jednostavno prestajem sa radom. Ja sam shvatio da jednostavno više nema poentu, brate, to. Silne borbe, znači i moje i ovih isto malobrojnih koji su se trudili, koji se trude dan danas, kao što su Damjan, kao što su Srđan Žunić, kao što je Deki Srbin Info, kao što je kanal Hijan Kast, kao što je moj drugar Ljuba, Slavija Info, svi oni daju sebe nesebično, a ne dobijaju ništa. Dobiju neke komentare koji stvarno realno ne znače ništa, jel da komentari nešto mogu da promene, bili bi zabranjeni, jel tako? Tako da sam ja posle, eto, ni manje više nego 15 godina shvatio da ovaj narod ne može da se promeni, da ide sve gore i gore u dubiozu, da je 80% totalno retardirano po nekoj moje slobodnoj proceni, uopšte, znači, nema volju da se bori, nema volju da pokuša da se updateuje, da se malo promeni u mozgu. Čak to nije ni ureda, znači ono, to je medicinski neki termin, znači ono debil, mislim, znači to je ono, nema to šta puno se priča. Niko ne može da se uvredi od njih, jer niko ni ne gleda ovo, jel ja kad sam gledao otprilike neke brojke koliko nas ima ovde i u svetu i koliko ima pregleda, realno to je 0,0 nešto posto koji gledaju, tako da oni ne mogu da se uvrede, ali ni ne gledaju ovo. Mnogo veći problem su oni koji gledaju ovo, znači vi, a ništa ne radite po tom pitanju, već samo pričate, samo snimaj levo, desno, ono, e pa od toga nema ništa. I ja sam rešio da batalim celu priču, jer stvarno nema smisla, znači ono, ja dođi kao, a, ajmo, idemo, ludilo, ovo, ono, registracije, vamo, tamo, i izađe 100 ljudi na ulici, znači 100 ljudi, da te zanima registracija, okej, nema problema. Batalimo priču, doviđenje, prijatno, izvolite, dizel vam je 208, plin vam je 108, sipajte, vrati, ćutite, razumiješ, ja kad izđem na ulicu, kad se vozikam, sad sam kupio malo skuterče da se vozikam i to sve, motorčić, je lepo vreme, novi automobili, pun grad, ovako, gužva, krcato, o čemu ja pričam, šta, ja se tripom tu nešto neke cene, registracija, kao to, to je sve normalno. Za 1. maj pune šume, ovako ljudi, to se, šta se ja tripujem, ja sam budala što sam uopšte pokušao, vrte to, ovdje je sve normalno, ja sam to sad shvatio, sve je savršeno. I ona reklama je isto što je bila za izbore, savršena reklama, mir, stabilnost, robovi su mirni, imate stabilne minimalce za koje ćete se boriti svaki dan, nemoj slučajno da izađete na ulicu, jer morate da se borite, jel tako, kao što su i mnogi davali neke kao izgovore za neizlazak, imam decu, moram da radim, imam posao, sunce sija, pada kiša, tetka mora primi lek i tako dalje. Ok, evo ja isto imam izgovor, brate, pogledajte, evo, našao sam sebi svrhu u životu, evo ovi ovde oko mene, što su to, su ekipa, jedna banda kojima sam evo u toku ovih par meseci, tačnije možda pet i po meseci pomagao. Tako da sam ja sebe našao u tome, to sam ja radio ceo život, samo nisam prikazivo, nisam hteo da se eksponiram i da hvatam, znači ono na patetiku, kako što neki rade, uzmu životinje pa koriste za svoje svrhe, ja sam to ceo život u tome, do te mere da sam se čak i sa svojima posvađao kući zbog pasa koje sam spasio, ali nema veze, ja to volim i to ću da radim od sada i tu je kraj priče, ja sam sav od lakama i jeste da se mučimo sa njima, da pribavimo sredstva i to sve, ali nije mi teško. Nije mi teško, ja znam da ima nekih rezultata. Evo vidite, ova ovde bulkica, ona je došla kao plivajuće štene, odnosno štene sa plivajućim sindromom, to smo stvari mislili, operisana je, radio sam s njom 3-4 meseca, stavio sam njim tepih dole, znači da može da stoje, i ona je prohodala, sad piči super, ovde je i njen brat Kljaja. Kljaja, gde si? Gde da te vidi publika? Evo ga, on je malo gori, ali piči, piči bez problema, piči. I to je to, znači, oni su imali taj problem. Ovo je naš drugar Jakov. Jakov je, ostavi pašu, nemoj da ga čačeš. Dođi vam, ajde, da ti vidim. Ajde, evo ga. Evo, ovo je Jakov. On je imao problem sa kožom. Tešku, znači, neku infekciju, znači, tešku neku alergiju. Imao je toliko rana da nije mogo da se kreće. Sad je pucao bukvalno. Evo ga, sad je zdrav prav. I ništa, idemo dalje.
Ovdje sa moje strane je leve Sneža, ona je preživjela štenećak, ima srčanog crva, leči se od srčanog crva, polako ćemo s njom da rešimo. Milice, dođi, odi ovo Milice, Mico, dođi, dođi Mice, dođi, Mico, odi ovdje, dođi, ne ti iđa ovdje, Mica, eto, e, ovo je Milica, čekaj, stani, joho, stani, stani, čekaj, gdje si bacila ovdje, stani, jau, čekaj, stani. Milica mi je upetljala, znači ovo je moj diktafon, ja ne znam gdje ću da ga stavim više od njih, pošto non stop skaču. Milica je nađena na ulici, povređena, nismo znali u početku čija je, na kraju se utvrdilo da je iz neke austrijske organizacije, pa me jurila neka, ne znam kako se zove ta, joj sad mi stade mozak, Klaudija, neka iz Nemačke koja me zvala, počeo nešto mi preti, ja rekao, alo bre, znači pustite fazone iz Trećeg rajha, to sa mnom ne može da se primenjuje, kad budete donali papire i ti, ako si vlasnica, donesi papire, možeš da je vodiš slobodno, a do tada, brate, nemoj da se javljaš uopšte. Mi smo, šta je? 4 mjeseca ili 5 mjeseci smo radili sa njom, imala je teške prelome, znači zadnjih nogu i tako dalje, pa smo, eto, doveli je do toga da može da skače, da se igra, socijalizovali je, bila je mnogo ona, traumatizowana, mnogo je onako, čime čovjek pipne, skičala i tako dalje, sad je super. I tu je Paša, znači moj omiljeni projekt. Paša, dođi, odi vamo, dođi, dođi kod mene, odi vamo, ajde, nemoj da me brukaš sad, dođi. Čekaj bre, Pašu zove. Dođi Paša, odi kod mene, evo. Evo, ovo je Paša. Paša je, moramo ovdje uzem ovako, ne vredi. Evo, Paša je došao ovdje kod nas, bukvalno polumrtav. Donali su ga sa Novog Beograda nekog veterinara, koga neću ni da imenujem, jer je stvarno, znači, ono, loš. I rekao je da ga uspavamo. Ja sam rekao, ne, dovedite ga ovdje, radit ćemo sa njime, jer misli su da ima rak. Međutim, nije, znači imao je neku upalu kičme ovdje, u ovom ovdje delu, nije mogo se kreći, bio je bukvalno, nije mogo digne glavu, ja sam radio s njim malo po malo, malo po malo, evo 5. mjesec, on piči u kolicima kao Ben Hur. Tako da, ima čak i tablicu, pozadi su mu radili ovdje iz fotokopirnice, registrovali smo ga, je li tako? Je li tako? Borili smo se za neregistrovan, sad smo svi registrovani, pa čak i ti. I eto, on je sad na nogama, piči, znači čak i ono čeka da ga izvedem napolje na ulicu, znači da završi svoje potrebe što ima, čak neće ni u krevet da završi to što ima, eto do te mere smo se oporavili, znači ima 9 godina, tamo u ćošku se nalazi isto Rex, on ima 13 godina, to je vučjak, odnosno crni vučjak, pa da, koji je eto bio vezan u dvorištu, hranili ga nekim koskama, glupostima, za nemoćo, ima okoštavanje kičme i tu je sad kod nas došao na oporavak, verujte mi, tako kako izgleda, sad je super, kakav je bio kad je došao predno 2 nedelje. Tako da, eto, to mi je, znači, ono, otprilike sad preokupacija, radim sa njima, ovdje neki mali smo otvorili kao prostor, znači, za te takve pse, nismo profitabilna organizacija, nemoj neku slučajno svoju inspekciju, to sve nema šanse da to zatvori, znači, ja ću se boriti za njih svojim životom. Jer ja sam mnogo ovdje uradio, mnogo uložio u ovo i neću dati nikom da ovo pipne. Ljudi iz inostranstva nam pomažu što se tiče donacija, imaju hranu, imaju sve, ovdje nema ono naplate tipa pansijenje toliko 1000-1500 dinara, ne, svaki pas koji dođe ovdje, znači koji mi nađemo na ulici da je povređen, ovdje ima besplatan smeštaj, ima znači lekarsku pomoć. Tu je moj drugar veterinar, kod njega sam i dužan, dosta ostao para, on ima čovjek razumevanja za to. Ali ćemo se snaći polako i idemo, znači, redom da pomažemo, znači, barem onome ko to cene. Evo vidite njega, znači, on, pogledajte, evo, šta je? Šta je bilo? Vidite. On zna da ceni to kad mu se pomogu, za razliku od ljudi. Tako da, eto, to je to. Oni koji su do sada lečili svoje komplekse kroz moje borbe sa policijom, koji su mislili da ja mrzim policiju, a ne da ja u stvari pokušam da izbacim loše elemente iz policije, jer mi se dešava da dođe čak i policajac pružnog, kaže, ej, nemoj, molim vas. Znači, dođe mi policajac, kaže, pružnog ruku, kaže, svaka ti čast na videoklipima, gledao sam svaki, proverio sam slovo zakona, stvarno je to tako, neću sutra da odem na intervenciju i da ispadne debil. To je, znači, mlađi policajac 24-5 godina i takvih ima mnogo. Ja znam da imam dosta podrške u policiji, ali izvinjavam se svima. Bulka, nemoj me grizeš.
Izvinjavam se svima takvim, znači, poštenim policajcima što nisam uspio da očistim đubrad iz vaših redova. Nažalost, to će morati uraditi neko drugi. Hvala onima što su do sada uplaćivali, znači, donacije, što su romantično verovali kao i ja da može nešto se promeni tim putem. Još više zahvaljujem onima koji su bili makar jedan put. Ej, nemojte mi srušiti kameru. Ne vredi, oni se igraju, sveći su. Još jednom se zahvaljujem onima koji su bili sa mnom makar jedan put na ulici, rame uz rame. A vama ostalima koji tako ćutite, komentarišete i to sve. Ej, polako, samo da završim misao. Milice, dođe od, dođe od. A vama ostalima koji ste ono podržavali putem komentara, ostanite to što jeste u komentarima, to je ništa. Lepo, znači, koji ste do sada gledali to sve, znači, te borbe, imate dole dugme subscribe, unsubscribe, sklonite se s kanala, više te borbe nećete vidjeti od sad, samo sa psima se bavim i to je to. A nekom tamo daljem periodu, ako nekad postanete ljudi, možda se vidimo jedan pot na ulici. Eto, do tada, doviđenja. Dođi, Mico, odi ti kod mene, dođi. Jesi, ne, šta je ovo? A? Hey, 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 hey,